Ove Destre Trinitarie. Poštovani slušalci, dobar dan i dobrodošli na talase Radio Kovačice, 93,2 MHz, frekvencija već svima dobro poznata. Svaki dan to pričam i svaki dan ću to da pričam, dok god, ne znam, budem pričao. Kako god. Okej. Petak je, tako da ako nešto, ovo, to nemojte da zamerite, svi se radujemo vikendu. Pa s tim u vezi smo ubacili novu muzičku podlogu koju ćete moći slušati u našem podcastu, u našoj emisiji. Pozdrav za Želimira Varcu, našeg brata, idejnog tvorca ove muzičke podloge. Video sad, sa mnom u studiju, Ivana Huđec, Vesna Gočmanac, Una Brtkova, Dejan Horvat. Kako društvo! To je jedan samo od razloga zbog kog treba da ostanete uz našu emisiju i da je preslušate do kraja. Temu još neću da vam kažem. Prvo ću da vam kažem ovako: Facebook, YouTube, oficijalni sajt, like, share, subscribe. Pišite nam u komentarima. Ako hoćete da dođete kod nas u emisiju, pišite nam u inbox. Malo da se družimo, kao smo mogli da ste recimo juče, prekjuče i tako. Naša vrata su vam uvek otvorena, osim kad nisu. Oj, šalim se. Dobro ste nam došli, naravno. A današnja tema su pokloni. Daj da vidim da li ima neko ko ne voli da bi poklon. Ivana, ćao. Ćao. Dobrodošla. Hvala. Vesna. Ćao. Kako si? Dobro. Jesi se uklopila? Da, uklapam se polako. Unu neću da pitam je se uklopila, ona se uklopila, brate, mnogo davno. Kad radim teren i kad je ona tu, ja mnogo vam kao to. Ja, hvala. Zato što ne moraš to raditi. Super tim, super društvo. To nekako provlačim kroz emisiju non stop, da stvarno su rade opasno i stvarno rade dobro i prosto kad bude prošla ova praksa, ja ne znam kako ću mi se naviknemo bez vas, ali kapiram da ćete da nam dođete sve na vreme. Pa. Ovog smo tu ako zatreba. Zatrebate. Pokloni. Kako sad da definišemo mi ovu temu? Šta poklanjaju muškarci, a šta poklanjaju žene? Da li ima razlike i ko više voli da dobije poklon? Muškarac ili žena? Ivana? Mislim da žena voli da dobije poklon. Mislim da ne znaš. Mislim oboje, ali žena više. Slažem se. Muškarci ženama poklanjaju uglavnom nešto za 8. mart, što kapira negde da nije okej. Okay. Treba prirediti s vremena na vreme neki poklon. Viš da se smeju. Dragi moja gospodo, ja ne znam šta da vam kažem. Ova tema se nekako sama nametnula sa kako ćete da preživite posle ove emisije na kojem Bog na pomoći. Ja ne znam šta će se desiti. Ali to vam je što nam je. To nam je što nam je. Šta tebe raduje kad dobiješ na poklon? Ja više volim originalne poklone, kao ne znam kako da kažem. Da bude kreativno, mora se razmišljati. Da bude malo kreativnije. A ne volim kad... ti voliš i to. Da nešto. Ljudi koji me poznaju, ne volim kad dobijem ono setove od parfema i šampona što ide to. Standard. Mislim, nije da ne volim okemija, ali bolje su kreativni poklone. Ali to je ta fora, ono, kao kad ne znaš šta da kupiš, kupiš onaj set i kao... Pa da. Pa to je prolaz. Ali fora to je to što... Pa da. Ti kad si stari, ti u stvari skapiraš da je to u stvari jako korisno. Mislim, ti kao dete to kad dobiješ jako usmoriš, pošto očekuješ neke druge stvari. I sad ono što sam starija i kad dobijem set, kao ja, dobro je kao dobila sam set ekstra, imat ću ono parfem i lupom, nebitno, ono, gel za tuširanje, šta već, ali kao... Ne znam, nekako više počneš da ceniš stvari kada si stariji nego kad si mali. Kad si mali nekako živiš u tom svetu kao ja hoću igračke da dobijem, bojanke i tako te neke stvari. I poslije kad prostiš kao ja, dobro, kao dobio sam koristu stvar. Kad si mali dobiješ uglavnom mekan poklon. Mekan poklon je pidžama, kapa, šal. I to. Jel da? Da. Dobiješ ono što ti treba, ne ono što hoćeš. Bar je kod mene, ono,
dobio sam ja ono što sam želeo, naravno. Ali, to što mama kaže, ali to bi dobro što da to ti ima treba i to ako može broj veće da nas i dogodine. Pa da. Vesna, ti da. Si neko ko je u braku, kako kod tebe to funkcioniš, jer suprug ono, ima te... Da, pažljiv je sa poklonima, mada više žena po meni kupuje više, kad su neki datumi i godišnjici i obeležavanje, više to žena forsira nego suprug. Moja žena nema godišnjice, zato ona to kupuje ad hoc, brate. Pa ne znam. I stvarno hvala na tome, ume da mi iznenadi opasno. Tako da... I moja žena kupuje meni uglavnom ono što ona smatra da mi treba. I to jeste tako, to mi stvarno treba. Sad skoro mi je kupila mikrofon, recimo. Pošto sam sa onim starim počeo neki problem, nešto tamo, ovamo, nemam pojma. I došao sam kući i on kaže, ej, idi u sobu tamo, nešto normalno, donesi mi... Ne znam stare, nešto mi neku glupa zove gumicu za kosu, tipa. I tamo neki kofer je budu, šta je sad? Kaže, pa će ti to da otvoriš, kao? Pa rekao, da. Ja otvorim ono mikrofon, ono, wow, znaš, tako da, ali ume da mi znaju, ne znam, nekim parfemom, tako, nekom sitnicom, meni to stvarno znači, i ja nju do duše, ređe, priznajem. Kaže da je ređe. Priznajem. Šta tebe čini, šta ti je drago kad dobiješ za poklon? A da li je to vezano za možda neki hobi, za nešto, eto, ne znam, nakit ili tako? Nakit, da. Pa nešto što bi imala uspomenu, neko sećanje, ne znam. Jer to što kažete parfem, to mi koristi u trenutku, ali istroši se, mislim, to mi nije nešto značajno bitno. Da. Una. Šta ja volim? Što? To. Pa, ne znam, nekako, ja sam više taj tip da volim tako sitnice, rekla bih. Više cenim to nekako te reči podrške ili reči ljubavi ili, na primjer, ja jako volim cveće i knjige, tako da ono, cveće i knjiga nikad dosta u principu. Ali nekako, ne znam, nisu mi specijalno neki parfemi. Mislim, parfemi mi ništa nisu specijalno i to, ali više volim ovako, na primjer, da se ode na neki jednodnevni izgled, na neko putovanje. Više da to ostane neka uspomena koju ću prepričavati, nego stvar koju ću prosto sačuvati u nekoj kutiji i ostaće tamo da stoji i to je to. Tako da tako neke sitnice, ono, tako, mislim, okej, to putovanje nije sitnica, ali nekako više mi znači nego neki ovako materijalan poklon. A jel misliš da su, da nekako... smo zanemarili one poklone koji su nematerijalni. Pa da, mislim da na neki način mislim da da, zato što većina ljudi se danas okreće prema tim materijalnim stvarima, kao što si mi kupio, što si mi doneo, a niko ne gleda tu stranu da te reči, ljubavi, podrške mnogo više, na primjer, znače u određenim situacijama. Mislim, barem meni, ne znam, neki ljudi verovatno im je draže da dobiju neki poklon, ali verujem da postoje ljudi kojima je prosto dovoljno da bude tu ta neka osoba. Naravno, lepo je dobiti poklon u svakoj prilici, ali smatram da, mislim, ja bi pre izabrala da dobijem neku lepu reč ili, na primjer, neku ružu koja apsolutno ne mora ni da košta, možeš da ubereš ono maslačak i doneseš i kao, biće ti drago što se osoba setila na tebe, nego, na primjer, neki materijalan poklon. I ona, šta je ono što si dobila da te baš ono govorila s mnogo? Da li je to materijal, nematerijal, nebitno, da li te neko odveo negdje ili ti je neko nešto poklonio pa te baš ono kako si bila? Pa ne znam, meni je bitno da, tipa kad slavim rođendan, da dođu ljudi, da se družimo, nije mi bitno materijalan poklon ili da idem negde. Mislim, volim poklone da dobijem, ali draže mi je da se družimo. A ovako što sam dobila, ne znam, uvijek dobija se to, ne? Traume. Traume, iz detinjstva. Samo jednom, mislim, ne znam koji sam razred bila, četvrti, peti, roditelji su me odveli u muzej iluzija u Beograd i, na primjer, tu mi je ostalo usjećanje i jedan od lepih poklona. To je baš cool. To je baš cool. A dečka? Neki specijalan poklon je to što ti je ono ostalo. No, on je samo nebitno.
Pa ne, od njega dobila sam minđuše i ovako cveće dobijem i cveće još čuvam. Mm. Već 2 godine čuvam isto cveće, cveće. Ne, se raspada. Ja radim na tempo. To i ja razim, to mi je nekako slatko, prosto sačuvam ono latice ili ono i ceo cvet ako mogu, ako je ruža, onda samo skratim onaj kraj čisto da ostane da. I to tako ono, sačuvam u kuti, mislim jeste da osuši se, ali i dalje ostane nekako, pa ne, nekako je slatko. Možda jednog dana uzmem jednu probinu kutiju i tamo stavim ono svoje cveće i samo će stajati tako meni, kao... Ja sam videla bolju ideju kao... Da, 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 i to sam videla, i to mi je, na primjer, preslatko. I tako nekako postoji uspomena i ono tako što znam koji cvet sam kada dobila i za koji događaj. Ko ti kupio narukvicu? Narukvicu? Pa, trenutno narukvicu koju imam na ruci je ona kao Pandorina gde možeš da stavljaš više privezak, kako za svaki neki specijalan događaj dobila sam privezak, tako da imam dosta ovaj privezak, što se toga tiče. Zato je pitan. Dobre. Ja sam u jednoj svirci dobio jednu sebrnu narukvicu koja mi je stvarno draga, pošto sam prethodno opelješio čovjeka. I se nije ono u fazonu, brate, staviš se da ti dam, i onda mi je dao narukvicu i kaže, brate, ali samo jedan uslov imam, molim te čuve, jer je meni predraga, dajem ti nešto što sam ja dobio. I eto, i danas dan je tu, čuvam je i stvarno mi mnogo znači. Pozdrav za mog brata Andriju. Ne, ja sam se sjetila jednog poklona, dobila sam od drugarice u kutiji zapakovane božićne čarape, jer ima rođendan pre Božića, to je posle Božića, i zapakovane čarape, božićnu šolju i onako slatkiše, i naprimjer i tako nešto kreativno mi je slatko. To je baš cool, to je baš cool. Da, i onako originalna ideja koja se ona sjeti. Takve neke poklone više volim nego, mislim, volim i setovi jer dobijem par setovi kao današnja tema. Ali ne znam, kad ono od svih dobijem setova, pa kao šta ću sa tim. Da, setovi i vino, obavezno. Da, vino, da. I ono kad nešto tako uzmi vino. I to stoji. I se skuplja. Skuplja. I onda samo kad ješ negde, ajde to ću da ponesem. Da. Moja žena je sad skoro naletela na jedno vino, ali nije poenta u vinu, poenta je u boci, flaši. Stradivari se zove, sad da li reklama ili nije, ne znam, ali je fora u violini. Znači, flaša je u obliku violine i ima nacrtan violinski ključ, ima žitice, čivije, sve što treba, i to mi je pokrenula kao, evo ti da imaš svoje piće. Znaš, to je neka ta simbolika i to su stvari ti neki pokojni koji imaju svoju simboliku, svoju priču. Pošto je kod mene sve nešto u fazonu violinskog ključa, od, ne znam, tetovaže do pića, tako da eto, to mi je jedan od dražih poklona i stvarno hvala ti, ženo, što misliš na svog muža. Iako te nekad pomerim iz, ne takta, nego iz zemljine ravnoteže, šta ti kažem, ja sam tvoj muž. Jel imaš još neki poklon koji ti je drag ili koji ti je ostao osjećan? Pa imam, otac mi je na kraju prvog razreda kupio, recimo, bubnjeve, to mi je. A, to je baš. To je to. Za 18 rođendan sam dobio klavijaturu, mislim, tako, znaš, ali uvek sam dobio ono nešto što mi koristi. Od poklona koji su mi doneli tako drugari, prijatelja, ta narukvica, stvarno, mog jako dobro drugara, posle sam stvarno postao i ekstra. I, mislim, eto, upoznali sam na toj svirci, ta narukvica mi se nekako baš smo ono dobro drugari i prijatelji, čujemo se ono non stop i tačno znaš da je to poklon od srca, znaš, ono, vidiš da to se osjeti, valjda, ta neka priča da imaš nekog, ono, i to je mnogo lepo kad imaš nekog stvarno na koga možeš da se osloniš, i ono tebe i ono prijateljstvo koje stvarno nema nikakvog interesa niti bilo čega, znači stvarno pravo prijateljstvo i to treba se drži. A jel mislite da malo preterujemo kad kupujemo neke poklone, recimo kad idemo na svadbe i tako to, malo nešto sad kao mi preterujemo, ili preteruju oni koji očekuju da im nešto donesu? Mislim da ovo druga opcija. Nekako ljudi smatraju kao, ako ja tebi odnesem određeni poklon ili određenu sumu novca, to će mi se isto vratiti. Tako da
Ne znam. Mislim da bi pokudno jedno i trebali ovdje da se da još. Sad su aktualne, kad se ide tako na te svadbe, to sad su postale aktualne, što nisu postale aktualne, nego jedino što se smatra za pokon su kolekte. Sa određenom količinom novca unutra. Da li ti ljudi očekuju, recimo ako su oni bili kod tebe na nekoj svadbi, recimo oni ti nesu količinu novca, da li šta više očekuju da im to isto i vratiš? Pa mislim da mislim da većina ljudi smatra da ono, ako sam ti dao, onda treba da mi vratiš ono istu sumu. I posle dešava se mnogo puta da se ono razočaraju, kao mi smo dali toliko i toliko, a on je meni dao samo toliko kao ne mogu da vraši. Da li nisi mogao da skupiš više? Što je meni apsolutno glupo, ali sto ljudi sto čudi, tako da. A znaš da idemo u krajnost? Ja sam sad skoro bio prisutan gde je čovjek sedao za stolom, kako da. Kako ko da u stvari kome to on piše. Ozbiljno? Da. Kako znao kome dobije? Ej, to je meni odvratno. Da. Pa mislim, ili recimo kad ti pošalje pozivnicu, i to sam se susretao s tim, na pozivnici je lagano, brate, naznačeno koverta. Da, i bilo je, na primjer, znam da kod nas par ljudi što su slavili svadbe, rekli su gostima kao nemojte da donosite torte, pošto jeste, ne znam kako sad ovako, kao znam da kod nas, ono, kad su svadbe, uglavnom ljudi donose lupatoru, poklon, kovertu, kako šta već, ali kao torta je ono, većina ljudi donese tortu i poslije se zadesi da prosto ima jako puno torti, pa su neki tamo mladenci koji su već bili odlučili kao, ej, nemojte nam donesi tortu, nego nam donesite lupiću sad 2-3 hiljade dinara, i mi ćemo napraviti sebi mladenačku tortu kako budemo želeli i kao od tih para koje će kao dobiti od svakog gosta kao isplatit će tu tortu. Što je meni bilo kao, mislim, ako sad neko želi da donese tortu, ne možeš ti njemu da zabraniš, mislim, to je poklon i poklon treba da primiš bez obzira da li se tebi svidio ili ne. Kažeš hvala, lepo i to je to. I teoretski torta je običaj kod nas. Da, kod nas je to običaj, sad ne znam kako je kod drugih ovako, ali torta se nekako kod nas smatra kao obavezan poklon plus koverta ili poklon ili šta već, nebitno. Da, tipa bananice ili tako nešto. Da, ili ako neko ne želi tortu da napravi, onda napravi prosto i slatko nešto stavi. To. Ne, smatram da su suviše veliki pokloni za svadbu. Mislim, treba da se da jer to je svadba, ali preterivanje kao ovako u posljednje vreme. Pa i meni se čini da smo malo ušli u tu foru sa tim kao... previše očekuje, znaš, i onda kao, ne znam, nije to to kao... I najgore mi je to što se oni preračunavaju kao da otprilike ko će koliko donese, pa kao kako smo, gde smo, da smo prošli, kako smo, šta smo. Jo. Znaš, mislim, tu su... I u poslednje vreme ovo nije tema za poklone, ali kad smo kod svadba, glupo mi je što više ide sad za američki stil nego što se čuva naša kultura koja bi trebala da se održi. To si izgubilo, da. Da, i ovako u poslednje vreme ide sve kao u Americi, taj stil i sve to. Meni je to mnogo i glupo i žao što više nije ko pre. Ja, tipa, kod nas imamo naše nacionalne nošnje, mi to zovemo pjecelje. Dobro. I neki i to već prestali su da kao nose, onda to se uveče presučeš u to i onda si do tipa ponoći ili posle kako kad, dokad želiš ti si u tome i već i to prestaje kao, pa mi je, ne znam, i žao i glupo što je tako, preterivanje. Recimo i kod Mađara ima recimo i taj fontoškolač koji se nosi, ta folklorni ti neki običaj i tako dalje. Kod Srba to tek neću nije komentarišiti, znači tu je običaj, ali bukvalno, znači, običaje se razlikuju, vrati, na 20 km. Da, i... pa kod nas je pa bio to... pre folklor, ja imam jednu knjigu koju je pisao jedan čovjek koji je iz naših sela, kako je sve to, Janko Kolarin, on je preminuo. Da. Ja imam tu knjigu, ja sam je celu pročitala i meni je mnogo žao što to više ništa od toga nema. Ja sam baš mami rekla da ja hoću sve to iz te knjige. Da. To je super. Mislim, znam da, na primjer, evo, kao kod Slovaka konkretno, postoji taj običaj
uveče se igra sa mladom, to što je Ivana pričala, u principu djevojke se presvuku u nošnje, mislim i momci, a momci malo ređe, i posle se prosto ono, daš pare, igraš sa mladom i to je sad kao neka fancy fora da mlada zaradi i posle na kraju tog plesa kaže se kao mlada je, ne znam, danas zaradila toliko i toliko. To je neki običaj prosto koji se preneo i na primjer to se gubi. Meni je to na primjer jako divno, zato što se ljudi obuku u nošnji i posle ono celo veče igraju tim nošnjima, pa se nekako održava ta tradicija i sve to, ali se sve više i više gubi, to što kaže Ivana, i to je baš bez veze. Ja sam recimo, u stvari nisam ja, nego prosto nekim sticam tih nekih glupih okolnosti koje se desile i u mojoj porodici i u porodici moje supruge, dosta tih običaja nekako se tako je, prosto se namislio da je moralo da se ide. I oboma nam je jako krivo zbog toga što eto, se tako desilo, ali eto, kako je kod tebe vesno bilo za svadbu? Jel ispoštovano ono? Da, tradicionalno svadbu. Bilo je baš svi mogući običaji. Što je apsolutno super. I meni je to lepo. Ja volim recimo kad sviram te svadbe i ono, mislim, vidiš, što je više običaja, to je sad govorim iz strane muzičara, ono, više maltretiranja i ne znam čega, ali opet s druge strane mi je mnogo drago što se sretim s takvim nekim ljudima koji stvarno ispoštuju te običaje maksimalno. I to bi negde trebalo da da nekako da se to vrati. Nismo mi pobegli s teme, nego se prosto nadovezala, znaš, ono, da. Tako da ćemo rođenje deteta ili ne znam, ili zakrštenja. Mislite da i tu malo preterano s tim nekim stvarima, toplovima, ne znam. Ali ne samo za prvi rođendan deteta, već to je kao general. 10. rođendan, 15. rođendan, 8. rođendan. Sad konkretno, evo, desilo se, bili smo kod jedne devojčice male, ja mislim da je 8. rođendan slavila. I imala je tortu na tri sprata, sve u full baloni, deca, lokal si iznajemljio i kao, posle su rekli nešto kao, platili smo tortu koja je 11.000. 11.000 za tortu za decu. Mislim, mi smo dobili na tortu, dobiješ onaj preslikač što si kupio, samo staviš odgore i kao, jej, super, mogu si da biraš, imao si 10 preslikača, ako nađeš onaj koji želiš, bi si presrećen i to je to. Tako da, ne znam, mislim da se to nekako preteruje zato što ljudi žele da dokažu, ej, mi imamo i možemo više. I to je nekako tipa baš... Tipa za prvi rođen, da, mislim da je to preterano i sve to kao pare i to, a dete, mislim, jedna godina ništa se neće ni sećati, ni nije mu potrebno. I to je po meni veliko preteravanje. Ili kupovati deci garderobu, brate, prerašće je da vidimo za 10 dana. Pa da, kao osnovno kupiti i to je to. To. Mislim, znaš, okej, ono, deci je novac neophodan, jer su zaista, ono, treba im svašta i okej, ali ni tu ne treba preterivati, brate. U poslednje vreme što se prave prvi rođendani, to su obavezno torte na spratu, lokal, baloni, dekoracije, a mislim, dete neba ima jednu godinu, pa mislim vidi, da je to... Vidi, ajde prvi rođendani tu i tamo, ali ovo sad što su krenuli da rade po igronicama, pa to je šov, brate. Kakve igronice, ja kad sam slavio 6. rođendan, 9. rođendan, znao se, brate, reforma, torta i igraš se na dvori, oni mini sendviči, brate, sa krastavcem i kačkavaljem i nekom salavom margarinom i vozi. A sad im trebaju oni matori, brate, klovnovi, lude, naste, razumeš? Mickey Mouse, Mickey. Neizbežno, bez njega ništa. Znači, čoveč, čemu sve to? Ali dobro, valjda je to tako vreme, mislim, ne osuđujem daleko od toga, ali prosto, valjda to tako mora. Ali sve je to tužno, jer sve postaje, sve se gleda više u materijalnim stvarima. Jest. Ovako i zabave i to bitno, mislim, ljudima izgubili je više... Izgubili su se vrednosti nekako. Da, ljudima je sada više bitno da je to materijalno i da to što je ona rekla da se dokažu, nego što će da pamte ovako kao bilo najlepo, imali smo uspomene. Ne gledaju više na to, nego više na materijalno. Pa, da, recimo da si upravo, mislim, ne da recimo, nego upravo si, apsolutno, svi nešto očekuju, a ne znam, mislim, zašto to tako, ali valjda to tako ide s nekim vremenom, ne znam zašto se to meni, baš stvarno nemam odgovor na pitanje zašto je to trenutno tako. Šta imate u planu za vikend? Luna?
Pa ovaj, ništa, slavimo bratu rođendan, sad je napunio 14 godina Dana. Sasvim kupila, nećemo. Ništa, treba gosti da nam dođu tako. Gdje pravite? Kući, kod kuće ili? Da, kod kuće pravimo. Pravimo kao, da tako kažem, za odraslo društvo, to jest kao prijatelji od mojih roditelja. Pravimo ovako za rodbinu i ono, brat je da počasti par njegovih drugara, ono, ništa specijalno, ono, kućna varijanta, legano, tako da. Lepo. Vesna? Pa ja imam isto kod kume, deči i rođendan isto. Znači, ovaj vikend u slavlju i veselju Ivano? Ili ješ ti imao neki rođendan? Subotu prvo na teren, pa posle na otvaranje novog kapića. Opa, nešto se novo dešava. Da. Lepo. Dene, šta ti radiš? Ja danas idem u Belo Blato, sutra u Guču. A gde ima Guča? Guča mesto kao medijne svade. Svade. Jel voliš trubače? Ali, okej. Okay. Meni probio mozak iskreno. Pa, zavisiš ali kao vidi. Trube. Nešto je zanimljivo i ono kao privučete da slušaš, ali nešto je onako dosadno da ti se ide kući. Ja sam se jednom, izda tako sam očekivao, pošto su bili najavljeni, znao sam da će doći na jednu svadbu. I otprilike sam se, ono čim sam čuo da su stigli, prekinuli smo svirku, pošto mi treba da dođe na nastupe, i spremao sam se da zapalim, brate, na drugo mesto, negde, razumiješ da ko oni to izdovoju svoje. Međutim, ušla je ekipa trubača, pozdravljam Bobana Markovića i Marka, znači, to su dva, ja mislim, jedina trubača na svetu koje sam ja mogu da slušam. I što je najbitnije od svega, mogu sam da pričam. To je simfonija, brate, to je lek za uši. Tako da trubači ne moraju da budu, ono, prva asocijacija kad se kaže truba, to je odmah buka, halabuka, dreka, vika. Ne, znači trubači ne moraju da budu nužno glasni, umeju i te kako lepo da svire. Vesna, znači ti ideš na rođendan, Una na rođendan, Ivana ide na žurku, ja idem na tri žurke. Biće, Boga mi, u ponedeljak, eto, u ponedeljak teme. Žurka i vikend, kako je prošlo, gde smo bili, šta smo radili i tako dalje. Pratili ste emisiju od 1 do 2, poštovani slušalci, na talasima radio opštine, na talasima radio Kovačice. Dešava se, petak je, nemojte da zamerite, kao što rekao. Tvoj mozak je već nažalost. Moj mozak je već šta treba da nosim. I koliko je to teško. Šta će dojedem kad uđem? Nema šta, klinci. Tako. To je to. I ništa drugo mi ne treba iskreniti. To mi je ono nešto što mi puni bate. Ovo je mlađe godinu i po ovoj stari tripa. I show program. Sad smo u punom gasu. Ali to je sasvim ok. Tako da, provedite vikend sa vama, dragim ljudima. Poklon ne moraju budu nužno materijalni. Uputite neku lepu reč, pošaljite neku lepu poruku. Sad je to moderno da se pošalje neka poruka. Ili stavite neko srce, neki like, nešto. Samo eto, pokažite čisto da mislite na neko ko vam je drago. Naša Facebook stranica, YouTube kanal, oficijalni sajt. Tu možete da ispratite sve ono što mi pripremamo za vas, sve priloge, sve aktuelnosti. Šta da vam kažem, lepo provedite vikend. Eto, sa mnom su bili danas Una Brtkova, Vesna Gočmanac, Ivana Huđic, ja sam Dejan Horvat. Ostanite u Stala se Radio Kovačice, pratite program Radio Televizije opštine Kovačica i to je to za danas. Mi se čujemo u ponedeljak da vidimo ko je kako proveo vikend i kako se nekad provodio vikend, recimo, a kako to sad funkcioniše i tako dalje. Ostanite uz nas, lep ostatak dana, prijatan vikend i svako dobro. 35 za 2 MHz FM. Kako to dobro zvuči.